Gradska vlast je izdvojila sredstva za popravljanje 30 ulica, a većina njih ima zemljane puteve koji prilikom kiše postaju neprohodni. Radovi se u prvoj fazi odvijaju u infrastrukturno najzaostalijim mesnim zajednicama, a danas su počeli u tri ulice na Makovoj sedmici. Ukupno je u pitanju 6 miliona dinara, u 12 mesnih zajednica, ukupno 14 km putne mreže se obnavlja na ovaj način i mislim da je to pozitivno, da relativno sa malim parama ćemo raditi na mnogo mesta, ćemo popraviti puteve na neki način, popraviti uslove života tamo tim ljudima koji tamo stanuju. S druge strane, moram reći da ćemo izdvojiti ove godine još jedan ovakav kontingent para za ovakve namene i ja se nadam da ćemo što pre krenuti dalje u realizaciju onih ulica koji sada nisu stigli na red, na neki način da popravimo tamo da su zaista nesnosni uslovi za život, da tamo malo popravimo ljudima uslove za saobraćaj i za prolaznost. Ovde je tako bio loš put, jedva smo izašli, još kad bio kiša, da ne kažem, znate kako je. Ovde niko nije napravio ništa osim struja, tu ovde nema ni voda redovno, nema ni TV. Mi primjer ne možemo, mi smo iz Subotice, ne možemo gledati subotički TV. Nema ni kabel, TV, ništa. Sad dobili smo ovo put, jako radujemo. Mislim da biće bolje još napravljen put, da lijepo možemo da živimo kao ljudi.